A mi smo se pobrinuli da dovedemo goste, kao što smo vam jutros i obećali, koji znaju da odgovore na neka naša pitanja, a verujem da jedan deo našeg grada, jedna teritorija, zaista ima problema. I upravo zbog toga smo doveli danas kod nas u jutarnjem programu gospodina Aleksandra Tomića, kome želimo dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašem gledalcu. Dobar dan. Dobar jutro, dobar dan. Pomoćnika gradonačelnika sa kojim želimo da razgovaramo o tim klizištama koji se pojavljuju na toj deonici upravo od Vranja prema Poljanice, na to što svi žitelji Poljanice imaju problema kada putuju do grada i kada se vraćaju, i svi iz grada koji idu tamo. Dakle, ljudi zaista imaju problema. Ja vas pozivam da poslušate ovaj razgovor, da čujete šta se tu dešava. Mi znamo da je Srbija u fazi kada obnavlja puteve, kada gradi autoput, kada gradi koridor, ali da li može baš sve da se stigne? Gospodine Tomiću, evo, mi smo juče imali jednu informaciju, ponovo novo klizište na toj deonici. Tako je, na deonici državnog puta drugog reda, znači Poljanica Vlase konkretno, 16. kilometara od samog Vranja. Došlo je do kliženja zemlje pored puta, tako da je i deo bankine propao, znači 1,5 metar. Međutim, odmah nadležno preduzeće koje je angažovan strane Puteve Srbija, su odmah reagovali i posipali, znači, rizlom privremeno i označili signalizacijom tako da to bude bezbedno za prolaz, ali ono na što bi apelovao i građane koji, znači, saobraćaju tom deonicom da prosto budu pažljivi dok se u potpunosti ne sanira samo klizište. Ali ja, ako dozvoljavate, bi napravio samo jednu malu digresiju vezano za klizište. Inače, u Srbiji je samo evidentirano preko 36.000 klizišta. Po toj nekoj statistici ne ostupa i naša, dakle, lokalna zajednica. Na samoj našoj teritoriji ima dosta evidentiranih klizišta. Ono što je tu bitno da se naglasi jeste da grad sagledava, znači, sva ta klizišta, i ono što će definitivno biti i deo sada naredne sednice gradskog štaba jeste upravo da se da nalog i stručno operativnom timu da ponovo, znači, na godišnjem nivou se to radi, sagledaju sva klizišta kako bi moglo da se određeni predlozi i mere upute dalje na rešavanje. Dakle, to kada mi sada kažete, to meni ovako glasi. Dakle, da će grad opet da napravi spisak tih klizišta, da imamo jednu registraciju, ili tako? Da, prosto mora se voditi ta evidencija, mora se sagledavati, inače sve nadležne službe intenzivno prate, dakle, kretanje, da li ima pomeranja te zemljišne klizišne mase. Ono što sam ja, evo, recimo, inicirao baš ovog utorka, eto, podudara se aktuelnost, upravo tako. Vezano je za klizište koje se nalazi nizvodno od deponije u naselju Bunuševac. Dakle, to je nešto što je višegodišnji problem, što, dakle, nije još uvek rješeno i nije sanirano. Ono što jeste preporuka za svaki problem, pa i tako za klizišta, da je bolje prevenirati određene situacije, moguće, znači, potencijalna klizišta, nego sama sanacija istih, jer ona iziskuje dosta vremena i dosta sredstava. Ono što mogu da kažem jeste da je nadležnost konkretno za ovaj pojedinačni slučaj koji se desio ponovo svake godine, znači baš sam upoređivo informacije i izveštaje iz prethodnih godina, uvek se to na istoj deonici dešavaju ta klizišta, međutim za sada još nije ništa alarmantno, znači ono je privremeno obezbeđeno, tako da ćemo sada pratiti dalji tok i očekujemo da se do kraja zimske sezone i taj to klizište konkretno i ono što se dogodilo kod Pržara, da se to što pre, dakle, sanira. Dakle, da prvo raščistimo. Putevi Srbije su inače kao nadležni... Putevi Srbije su nadležni da to saniraju. A vi mi sada kažete da se klizišta dešavaju uglavnom uvek na istoj deonici. Šta to znači? To znači da ta deonica kao deonica nije iz nekog razloga dobra. Jeste. I što se tiče prevencije i sanacije, uvek je potrebno, dakle, odrediti šta je uzrok klizištu samom. Ako znamo da je to uglavnom voda koja se nakuplja, znači to je onaj uslov, dakle, koji treba preduprediti, koji treba obezbediti kako ne bi dolazilo do daljeg kliženja zemlje. Ono što je bitno tu da se naglasi jeste da su Putevi Srbije, kao što sam rekao, već obavešteni, da će oni sagledati, odraditi analizu detaljnu samog stanja terena. Često je to problem zato što je došlo do zakrčenja podzemnih voda koje se zato nakupljaju, znači ta voda se nakuplja u tlu padine i onda tu dolazi do stvaranja problema, stvaranja klizišne masite koja se pojavljuje i može da ugrozi, dakle, taj putni pravac koji jeste jedini kroz Poljanicu.
taj putni pravac je jedini i naprosto građani nemaju izbora. Oni moraju da idu tim putnim pravcima. Ono što su nam rekli još onda kada smo snimali deonicu kod Pržara, gde tako je došlo do klizišta, da to nije jedino klizište, da imaju neko izbroje od čak 11 do Poljanice gore. Dakle, na 11 mesta je put ugrožen i ono što smo mi očekivali kada smo javljali, jer to je bilo negde početkom zime, da se nešto desi, da Putevi Srbije preduzmu nešto, jer naprosto znamo da to, taj put nije u pod ingerencijom grada, da grad tu ne može ništa da uradi, da izađe komunalna policija koja obeleži, koja pripomogne da građani budu obavešteni, ali sam grad nema ingerencije da izađe sa mašinom. Tako, ono što propisuje zakon i prosto što jeste praksa prilikom saniranja klizišta jeste da se ono odvija u nekim, da tako kažem, prolećnim uslovima kada prođe zimska sezona. Iako su, znači, okidači prosto uslovi koje se stvore, to su klimatski i hidrološki uslovi, znači koji jesu okidač za nastajanje klizišta, kada, znači, prođe zimska sezona, tada se obično i ulazi u sanaciju, zato i logično zašto su dali takav odgovor. Što se tiče, znači, daljeg obezbeđivanja, tu se prati intenzivno stanje u kome dakle, se... Dakle, u principu, naši građani do tamo nekog lepog vremena ne mogu da se nadaju da će ta klizišta biti sanirana. Dakle, poštovani gledalci, ono što možemo da vam kažemo, vozite pažljivo, oprezno, krećite se vrlo oprezno tim putem, naprosto do nekog lepog vremena to neće biti do kraja završeno ni rešeno, dok se ne pojave mašine i mehanizacija preduzeća Putevi Srbije da to reši, vozite zaista vrlo oprezno i pažljivo. Čini nam se da je ova zima i išla na ruku vozačima s obzirom na manje snega, manje leda, manje poledice, tako da negde smo se spasli što se toga tiče, međutim to ne znači da ne treba voziti usporeno tom deonicom i mnogo, mnogo pažljivo. Ali ono što ste malo čas rekli, mene interesuje klizišta koja su na području grada, za koje je grad zadužen. Što se tiče recimo potočnih klizišta u koritima reka, Južne Morave, Veternice, najčešće u Poljanici ima upravo tih 11 klizišta koje ste nabrojali sa leve i desne strane, dakle Veternice, tu je nadležno, znači, vodoprivredno preduzeće u Nišu, Srbija vode, tako da i oni imaju apsolutno uvid i stanje u stanje u kojima se nalaze te, znači, tačke gde postoje potencijalna klizišta koje se javljaju i dakle oni su zaduženi što s toga tiču njihove nadležnosti je samo održavanje. Što se tiče opštinskih i nekategorisanih puteva na mestima gde se, znači, tu je upravljač puta, vodovod, oni su nadležni. Kod Bunoševca ko je nadležan? Bunoševac, znači tu jeste da mi pokrećemo određene inicijative za rešavanje samog tog problema koji jeste višegodišnji problem, međutim tu treba uzeti u obzir i to da su ta domaćinstva koja su neplanski građana, znači postoje i te neke stvari koje treba uzeti u obzir prilikom samog sagledavanja jednog problema tog obima, zato što je potrebno dosta i sredstava da bi se tako nešto rešilo, a pre svega određeni koraci, znači analiza stanja. Godinama pričamo tu priču. Klizište postoji, domaćinstva su tu već napravila svoje kuće, imaju i to ne može da se reši tako što ćemo, ili mislim da ne znam da li ima grad uopšte te mogućnosti da otkupi. Tu se očekuje pomoć vladi Republike Srbije, znači ono što možemo mi da pokrenemo jeste ta inicijativa da suđe rešavanje samog tog problema, ali prosto ne smemo preskakati određene korake, kao što su detaljna analiza stanja, znači zatim potrebno je izvršiti geološka istraživanja, znači Institut za geološka istraživanja je potrebno uključiti u sam proces, zatim ide situacioni plan, onda KTP, sve ono što je potrebno da bi se došlo do sledećeg koraka, to jeste priprema dokumentacije projektne, da bi se ušlo u finansiranje projekta. Ali mi godinama imamo taj problem, a sada vi meni pričate da počinjemo od prvog koraka. To je ono što ste zatekli. Tako je, upravo. Dakle, to su veliki problemi i čini se da do sada niko nije prstom mrdnuo da nešto rešava tu, ako već nemamo ni jednu situaciju rešenu, nemamo ništa rešeno do sada, je li tako? Ja se trudim da ono što je mene dočekalo kao problema, da to sagledam, upravo će to biti predmet, kažem, sednice gradskog štaba za vanredne situacije, nakon što stručno operativni tim za klizišta sagleda sliku celokupnog stanja, znači klizišta na teritoriji grada, onda možemo da sve to predvidimo kroz određene mere i načine finansiranja i sanacije. I da li sve to što ste mi naveli, gospodine Tomiću, može da se završi tamo do jeseni pa da se na jesen uđe u neko rešenje? Ono što možemo da prosto
što ulažemo napore da rešimo sve što... Da ne bismo iduće zime ponovo pričali o istim klizištima. To je ono što se kažem ponavlja, ali mi smo takvo područje, znači kao što sam već naveo u Srbiji samo preko 36.000 evidentiranih klizišta, isto je na našoj teritoriji. To kada biste rekli jednom Švajcarcu, on bi se čudio, mi smo takvo područje. Kakvo područje je Švajcarska, pa je sve uređeno i sređeno do duše, sve zavisi od ekonomske snage, ali od nečega moramo da krenemo i ta statistika nas ne pravda zbog toga što imamo problema ovde, jel tako? Treba rešavati, eto, mi ćemo pratiti ovu situaciju u nadi da ćemo videti mašine i mehanizaciju Srbija puteva. Putevi Srbije, tako je. Putevi Srbije, znači do kraja zimske sezone, to je ono što smo u korespondenciji sa njima, dakle, dobili kao podatak da će do kraja zimske sezone biti to rešeno. Dakle, sada kada ja vas slušam, tu čujem raznorazne podele, u smislu za ove puteve zaduženi Putevi Srbije, za ovo vodoprivredno Niš i tako dalje. Ja se sećam kada smo mi imali vodoprivredno preduzeće u Vranju. Onda su poslovi bili povereni mi tolikih preduzeće. Problema jest. Nismo imali, niti smo imali toliko zapušenih kanala. Možda nisu bili toliko zastupljeni, ali prosto to su neki i komunalni problemi koji postoje već decenijama. A eto, došlo je do toga da mi to preduzeće je propalo, nemamo tu priču u gradu, a tada smo imali manje zapušenih kanala i manje zapušenih korita reka i svih tih problema daleko manje kada smo imali naše lokalno vodoprivredno preduzeće. Problema je uvek bilo, znači tu nema ni govora da nije bilo problema, sada da govorimo o statistici, mislim da nije ni rađena, da bi se poredilo, možda se o nekim problemima nije ni u toj meri pričalo. Tako da verujem da ćemo uspeti sa onim čime raspolažemo kapacitetima i sa uopšte inicijativom i voljom grada da se određeni problemi reše. Naravno, očekujem saradnju i ove republičkih organa. Tako je, vi ne možete da mi odgovorite na pitanje u smislu kad će doći mehanizacija Srbija puteva tu da rešava problem. To je nešto što nije u našoj nadležnosti, što je u nekoj. Ali svakako ćemo od vas očekivati ono što je na teritoriji grada, evo sami ste rekli, inicijativa za klizište u Bunuševcu pokrenuta, da od vas očekujemo u nekom narednom periodu da nam date odgovor na to sve što ste nabrojali, šta sve treba da se uradi, iako je jednom običnom građaninu zvuči mnogo administrativnih koraka do početka cele priče, ali mi se ipak nadamo da ako se nešto krene, da će se na kraju završiti. Tu je opet bitno napomenuti da sam taj potok koji se nalazi tu jeste u vlasništvu, odnosno parcela sama Glasina Srbija vode, tako da se mora dobiti saglasnost pre svih tih ispitivanja, mora se dobiti i odobrenje dozvole, dakle za vršenje takvih istraživanja. Dakle, prvo to treba da se dobije. Jeste poslali na njima zahtjev? Vi ste već poslali zahtjev i sad čekamo da vidimo da nam Srbija vode odobri da tu na našem području mi radimo istraživanja vezana za to kako rešiti to klizište. Dakle, to je i ono što smo želili da naši gledalci čuju od vas. Dakle, da je prvo ono što svako uradi kada se nešto dešava na našem području, prvo zove grad, zove lokalnu samoupravu, da se naprosto zna da neka sredstva koja se odvaju idu u neka velika javna preduzeća i da grad naprosto nema ni mogućnosti, a ni ingerencije da radi poslove za koje su plaćena neka druga preduzeća. Je li tako, gospodine Tomiću? Kakva je još situacija na području grada što se tiče puta? Evo, imali smo malo obilnije kiše tokom prošlog vikenda. U samom gradu nije bilo problema, ali recimo došlo do problema u selu Panevlje. Tu je došlo do urušavanja tih prelaza preko reka. Međutim, moram da pohvalim, znači, sjajna saradnja sa predsednikom opštine Vranjska Banja, koji se vrlo zauzeo i, znači, u vrlo kratkom roku su uspeli da reše problem da saniraju, znači, te prelaze do domaćinstva preko reke. Tako da za sada... Imali smo mi prilog u tome, naši gledalci, ukoliko su pratili naš informativni program. I da pohvalim još jednom rad, znači, komunalne policije i načelnik Vedrana Taškovića. Očas rešeno, da tako kažem. Tako je. Da je to brzo rešeno i da građani naprosto, koliko god nama to čudno zvučalo, ako nemate nekog mosta ili mostića, ne možete da pređete na drugu stranu. Naprosto, to je tako. Tu je bilo više prelaza, znači postoje oni koji nisu bili ugroženi, da tako kažem. Ono što jeste apel negde i meštanima da prosto održavaju, znači u cevima je došlo do zapušenja usled granja koje se nakupilo, znači sami meštani treba se pobrinu za te prelaze do njihovih domaćinstava da to održavaju.
Da, tako da, naprosto i to se nekad neko održava, a sada dobro, pa neka rade nešto, nekako slabo i samire. Ili da prosto daju informaciju da je potrebno, znači kako bismo predupredili celu situaciju da ne bi došlo ponovo do rušenja, ali ono što jeste dobro da su mnogi tih problema predviđeni komunalnim planom i programom za 2018. godinu, tako da će dosta toga, kažem, biti predupređeno i rešeno. Da ne bi se ponavljalo. Mi ćemo vas pratiti, pratit ćemo rad. Moram opet da kažem da je dosta toga, jesu sama klizišta kao geološke i seizmološke elementarne nepogode, da kažem, u domenu mog resora, ali rešavanje samih problema zavisi dosta toga i od drugih resora, znači kao što su infrastrukture i komunalne. Da, znamo da mi se rađamo, moramo da oformiramo. Godine krize ostavile su traga na kompletnu infrastrukturu. Upravo to. To stoji, pa možda i neko loše upravljanje, sada da i to kažemo, ne da se ne pravdamo samo krizom, i onda smo došli u jednu situaciju da naprosto čini mi se ne znamo odakle da počnemo kada je ta neka lokalna infrastruktura, ali eto. Nešto je bitno pokrenut. Je da postoji jaka volja, inicijativa i zainteresovano samog grada da prosto sagleda sve probleme i da ih rešava. Postavno. Ja se nadam da će tako i biti, a vi ste nama na raspolaganju da vas zovemo ponovo kada svaki krenu put, negde. Radovi to očekuju, kažu krajem februara, pa možda i početkom marta neke veće padavine se očekuju. Nadamo se da to neće biti strašno s obzirom da do sada smo, kažem, ponovo imali sreću i imali blagu zimu. Kažem, opet napominjem, znači, da su sve nadležne službe u pripravnosti, da sagledavaju sve potencijalne, znači, rizike što se tiče elementarnih padavina, znači, kao što sam već rekao, mi stalno dobijamo dnevni izveštaje i upozorenje Republičkog hidrometeorološkog zavoda, tako da nema problema za sada što se tiče. Dakle, jedino je to što oko tih klizišta zbog kojih smo vas i pozvali, zbog kojih i opominjemo naše građane, bez obzira ko je nadležan na kraju ako se neka nesreća dogodi. Naravno, grad tu uskače. Tako da. I ne da Bog povređuju se naši ljudi, bez obzira kogod da je nadležan od ozgoj. Nadležno preduzeće je već obezbedilo put, samo deonicu, tako da je bezbedno saobraćati, ali prosto, naravno, apeluje se opres. Hvala vam mnogo, gospodine Tomiću. Hvala što ste došli i to je velika stvar što uvek dođete i objasnite gledalcima i da znaju kada mogu da očekuju da to bude popravljeno. Završetak radova.